Ćao ljudi, evo da podelim sa vama kako ja to koristim svakodnevno Ho'oponopono i kakve rezultate imam. Ono što bih prvo htjela da vas ohrabrim jeste da se pre svega prepustite samom tom procesu Ho'oponopona i da svoju pažnju preusmerite pre svega tom prepuštanju, a da što manje pažnje bude na rezultate, odnosno na očekivanja. Na kraju videa ću objasniti zašto je to tako. Sad ću vam ispričati jednu situaciju koja se desila danas kod mene na poslu i tačno ću uključiti i ostale učesnike da vidite kako taj Ho'oponopono radi i uopšte kako jedan dan sa Ho'oponoponom može da bude jako uzbudljiv. Naime, desila nam se situacija gde su kolege prelazeći na neki novi sistem, dakle nemajući neku posebnu nameru da sad naprave neku grešku, prešli na taj sistem, međutim podaci iz starog sistema nisu se prebacili u novi sistem i to je onemogućilo našoj firmi da isplati plate. I sada prosto ta greška je zapravo neka sistemska greška, dakle kada je taj programer pravio taj program, prosto nije predvideo situaciju da će neko baš tog dana kada trebaju da se isplate plate preći iz jednog sistema u drugi i da on jednostavno neće povući podatke. I to je kod nas u firmi izazvalo, odnosno stvorilo jednu haotičnu situaciju gde su 5-7 ljudi bili zaista nervozni, prosto nekako i razumem ih, imaju tu odgovornost, imamo preko 100 zaposlenih i jednostavno 100 zaposlenih ne bi dobilo tu platu, plata bi bila isplaćena verovatno tek u ponedeljak, a danas je petak, tako da bi to stvarno bila haotična situacija. I kako sam ja reagovala na tu situaciju? Dolazi moj kolega iz kancelarije i dolazi zapravo sa jednom idejom da taj problem ne može da se reši zato što je njima prosto rekao neko, dakle neko ko rešava te programerske probleme, greške, rekao je da taj problem neće moći da se reši. I on dolazi praktično sa energijom problem ne može da se reši. Ja na tu energiju reagujem tako što počinjem da se smejem, zato što vidjet ćete kada počnete da čistite, smeh će biti alat koji ćete vrlo često upotrebljavati. Smejat ćete se čak i kada uopšte nemate pojma zašto se smejete, zato što je smeh alat koji čisti. Znači, smeh je jako isceljujuć, a mi toga nismo svesni. I naravno, ja se smejem, međutim, znate, ima tu još jedna stvar, kada više ljudi usmeri svoju energiju u neku ideju, ta ideja dobija toliko količinu energije da praktično počinje samostalno da funkcioniše i to je nešto što ljudi nazivaju u duhovnim krugovima entitet. Dakle, entitet ne mora da bude samo neko tamo biće, neki duh, ne znam, umrle osobe. Entitet može da bude ideja koja je dobila veliku količinu energije i prosto nastavila samostalno da funkcioniše. E sad, pošto je više ljudi usmjeravalo svoju energiju u ideju da problem ne može biti rešen, on je vrlo brzo dobio tu samostalnost, tu nezavisnost i postao entitet. Šta da entitet radi? Entitet traži energiju. On ne može, on samostalno može da funkcioniše u smislu da šapuće i na taj način vi možete da radite neke stvari koje taj entitet hoće. Sad ovo nemojte misliti šapuće vam neki duh, nego prosto dolazi vam kroz misli te ideje koje nisu vaše, ali ne može da funkcioniše, ne može da generiše svoju energiju. Da bi funkcionisao i opstao, neophodna mu je energija. A ko će da stvori tu negativnu energiju? Pa vi. Vi ćete raditi sve kako vam on kaže i stvarat ćete sve više i više energije koje će on uzimati da bi funkcionisao.
kada biste zaista onako se sad izdigli iznad svih tih situacija i uopšte generalno ne razmišljali o pozitivnom i negativnom polaritetu, shvatili biste da je to jednostavno čist odnos. Dakle, u nekom trenutku vi ste doneli odluku, ili kako vole da kažu, potpisali ste ugovor sa tim entitetom da ćete mu predavati energiju i prosto desio se jedan, da kažemo, poslovni dogovor gde vi dalje predajete svoju energiju tom entitetu, on ju uzima i koristi. E sada, ja sam ovo baš jako zanimljivo opisala, baš iz razloga da bih razbila iluziju tim entitetima i da se ljudi toga ne bi plašili, odnosno da bi vas ohrabrila da radite na tome i da je to jednostavno nešto što može da se čisti, odnosno da se rastvori i da prosto ne postoji u vašem životu. Naravno, postoje i agresivniji entiteti, ali ja sada pričam o ovom jednostavno s kojim sam ja danas imala prilike da se družim. I naime, šta se dešava? Dakle, moj kolega dolazi s idejom, problem ne može da se reši, jako nervozan, cupka, prosto ne znam šta će sa sobom i ja naravno krećem da se smijem. Šta se tu dešava? Pa entitetu se ne sviđa što se ja smijem i što ja sada na neki način čistim tu situaciju. Jer šta to može da se desi? Prosto može da se desi da taj moj smeh, odnosno moje čišćenje, moja energija dovede do toga da prosto ta vibracija više ne odgovara tom entitetu, odnosno da će taj entitet morati da napusti taj odnos između mog kolege i njega, odnosno više kolega koji ga hrane, i da jednostavno neće više dobijati tu energiju. I naravno, moj kolega postaje još više nervozan. S tim što ja sad već počinjem da na neki ljudski način objašnjavam svoje ponašanje i objašnjavam kako ja vidim tu situaciju koju oni vide, ali na totalno drugačiji način. Dakle, oni vide crno da plate nema i da će sada sto i nešto radnika doći kod njih da je pitaju gde je moja plata. A ja jednostavno govorim sljedeću stvar, jer ja to osjećam. Znači, ovo je jako bitno. Ja ovo ne govorim da bih ja sad lagala sebe, već prosto ja se nalazim u stanju u kome ja verujem da je taj problem rešiv i da će se on rešiti. Govorim kolegi, čovječe, pa što se ti brineš? Pa to će se rešiti, to se sigurno rešava, sve u redu, rešava se, osjećam da se rešava i to je to. Treba samo da se usmeriš ka rešenju i da jednostavno ignorišeš prosto tu negativnu atmosferu koja se dešava oko tebe, zato što ćete vi samo produžiti tu agoniju tim stanjem u kome se nalazite. I sad, kolega, mi sad tu ćaskamo, mi ćaskamo onako vrlo neobavezno i ja tako bacam te svoje pozitivne fore, bacam te svoje isceljujuće rečenice kroz šalu, ali vidim da one dopiru do njega, u smislu što njegovo stanje se popravlja na neke momente, da kažem, prosto kolega počinje da se smeje. Pa onda minut se smeje, pa dva minuta ponovo bude nervozan, pa ponovo se vraća i tako dalje. Dakle, prosto osjećam da je taj entitet počeo da se rastvara i moja energija ne splašnjava. Dakle, ja sam ceo dan danas, svih 8 sati, bila jednostavno u tom stanju rešenja i jednostavno ne mogu da vam objasnim, ja sam znala da će se to rešiti. Šta se dešava? Dakle, kolega odlazi, dolazi, odlazi kod drugih kolega, onda oni tamo hrane jedni druge tim negativnim energijama i hrane jedni druge idejom da to nema šanse da se riješi, da oni sve što rade jednostavno neće riješiti. Što je na kraju tako i bilo, jer šta se na kraju desilo? Na kraju se desilo da je potpuno neka eksterna osoba se javila i rešila im taj problem. Šta je zapravo bitno u tom Ho'oponoponu? Da, jako važna stvar, dok sve to se dešava, ja čistim u sebi. Kako čistim?
Čistim tako što prvo gledam celokupnu situaciju. Gledam, znači ovako, iza svakog od tih kolega stoje u redu, bukvalno ih tako zamišljam, stoje njegovi roditelji, pa stoje njegovi baba i deda, pa pradeda i prababa, pa čukumbaba i čukundeda i tako dalje i tako dalje. Iza svih nas stoje svi naši predasi i stoje svi naboji koji smo mi ikada, odnosno koji su i oni ikada napravili. Sva mržnja, sva bol, sva ljubav, sva usamljenost i tako dalje. Sve to ukupno stoji iza svakog od nas i jednostavno ja se obraćam svima njima, ali svima njima koliko ih ima i tražim od Boga da šta god da je uzrok ovog problema sada, da se taj problem očisti, odnosno u Ho'oponoponu da se ispravi greška. Jer Ho'oponopono zapravo znači ispraviti grešku. E sad, šta je ta greška? Mnogi ljudi previše svoje energije usmjeravaju na to da pronađu gdje je uzrok, dakle kako, kad je nastao neki problem, odnosno uzrok tog nekog problema, ali mi to jednostavno ne možemo da znamo. Jer kao što sam vam sada rekla, kada biste posmatrali ovu širu sliku i gledali na ovaj problem, znači bukvalno sve naše pretke, mi ne možemo da znamo kada je krenuo taj problem, koji od tih predaka je tamo nekog zamrzeo, pa je onda svom sinu pričao kako treba da mrzi celu porodicu od onog tamo, pa je onda sin pričao svom sinu i tako se to generacijama nastavilo, znači i taj naboj je rastao i mi nemamo pojma kad je to nastalo, niti treba da nas interesuje. Ono što nas interesuje jeste da mi oprostimo, zahvalimo se i volimo to što se desilo, odnosno taj podatak koji mi Ho'oponopono nazivamo podatak, očistimo iz tog sistema. E dobro, sada da objasnim taj proces kako ja čistim. Pretpostavljam da je nekolicina vas slušala onu molitvu More Simeone, gde se kaže oče, majko, sine kao jedno. Sad zamislite to oče, majko, sine, da su to vaša svest, podsvest i nadsvest, odnosno vaše unutrašnje dete, vaš um i vaše više ja. I dakle, vi se obraćate toj cijeloj strukturi. Cijeloj strukturi svih sećanja koji su ikada bili i koji će ikada biti. I nadalje ide, ako smo ja, moja porodica, prijatelji i preci, uvredili tebe, tvoju porodicu, prijatelje i pretke. Znači, svi oni koje sam nabrojala, ja sad uzimam sve njih, svi su oni ja, svi su oni u meni. Sav taj bol je u meni, sav bol vaših predaka je u vama, sva ljubav vaših predaka je u vama. Svi ti naboji su u meni. I ja sada kažem, dakle, ako smo mi uvredili na bilo koji način, kroz reči, misli, dela, kako god, nekog od predaka svih ovih ljudi, odnosno ovog čoveka i sve njegove pretke, i isto tako svih ljudi koji učestvuju u ovom procesu, tražimo tvoje oproštaj sada. Tražimo tvoje oproštaj sada. Neka ovo pročisti sva ta bolna sećanja koja su se desila. Mi, opet sad to ponavljam, ne možemo da znamo koje su to sećanja. Ne možemo da znamo te uzroke. Ali ono što možemo da radimo jeste da čistimo. Isto tako, ne možemo da znamo šta ćemo očistiti. Ali je suština toga da čistimo i uvek ćete nešto očistiti. Dakle, sada hoću da vam kažem koliko je taj Ho'oponopono zapravo duboka praksa. Dakle, to nije samo puko, žao mi, oprosti, molim te, hvala ti, volim te. Te četiri rečenice ili reči zapravo su zapravo samo kao jedan naslov Ho'oponopona.
kao jedan naslov koji predstavljaju zaista ona, mislim, i te četiri reči kada bi se dublje shvatile, došle bi do ovoga. Ali evo sad onako malo neko detaljnije objašnjenje. Dakle, obraćamo se svim učesnicima u procesu, kogod da je tu. Obraćamo se i stvarima, obraćamo se i računaru u kome je nastao taj, da kažemo, ta greška. Obraćamo se i programu, iako mi mislimo da to nisu živa bića. Obraćamo se svemu što postoji. Obraćamo se stolici na kojoj sedimo. Obraćamo se prostoriji, odnosno zgradi u kojoj se nalazimo. Obraćamo se bilo čemu što ima veze sa tim događajem. Dakle, šta god da vam padne na pamet u tom trenutku, vi ga ubacite u ovaj proces opraštanja. I dokle smo stigli, dakle, tražimo tvoje oprište sada, neka ovo očisti, pročisti, oslobodi, transformiše sve negativne energije i transformiše u čistu svetlost. I na kraju i to je rešeno. Možete ovo više puta ponavljati. Mislim, prosto, po meni je stvarno bi bilo lepo da naučite tu molitvu i da vi to ponavljate kad god. Vi to ne morate ponavljati kad imate samo problem. Vi to možete ponavljati kad god osjećate potrebu da je vreme da se čisti. Jer treba čistiti unapred. Dakle, nije fora da vi čistite kad se dešava neki problem, pa je sad tu neka agresija, pa ćete vi da čistite. Ne! Čistite i kad nemate problem. Jer zašto? Zašto je dobro čistiti kad nemate problem? Pa da ne biste imali problem, da bi se ta greška ispravila i da prosto bi vaš put tada bio čist. Ja sam to tako nekoliko puta izgovarala. Pri tom sam naravno jednostavno imala to stanje, cijelo, ne mogu da kažem stanje uma, jer je um samo jedan deo, kao što vam kažem, dakle, postoji um, postoji naše unutrašnje biće, postoji naša više ja. Dakle, celokupnom tom sistemu, obraćate se celokupnom tom sistemu i moje celokupno biće je jednostavno vibriralo frekvencijom rješenja. Ja sam znala da će taj problem da se reši. Suština svega jeste da, dakle, je došla osoba potpuno izvan ovog, izvan sistema svih nas koji učestvujemo u ovom procesu i dala nam je rješenje i problem je rešen. Problem je rešen i to je bila sad zanimljiva situacija. Kada je problem bio rešen, kolega dolazi, naravno ništa ne govori. I meni to opet počinje da bude smešno. Zapravo, to nije nikakvo smenje, to je i dalje isceljivanje. Taj, da kažemo, neki duhovni smeh je zaista zanimljiva stvar. Može da bude nekad iritantna, ali generalno ako uzmete širu sliku i ako posmatrate smeh kao nešto isceljujuće, nestaće taj moment iritantnosti i prihvatit ćete smeh kao stvarno jedan alat čišćenja. Govorim kolegi, dobro kolega, da li vidiš da je moguće da se reši? Sad kolega se tu malo šali, ali suština je da kaže na kraju jednu jako važnu rečenicu, iako nesvestan šta govori, jeste kona, ja sam sada naučio važnu lekciju, a to je da problem može da se reši, da sve može da se reši i da je sve rešivo. I to mi je tako bilo zanimljivo i slatko i baš mi je bilo drago prosto da je drugo ljudsko biće došlo do takve spoznaje, jer to zaista jeste spoznaje u iskustvu. Dakle, to nije nešto što vi uzmete pa pročitate u knjizi, već jednostavno u iskustvu spoznate takvu stvar. Suština Ho'oponopona nije da vi samo izgovarate žao mi, oprosti, molim te, ili ovo što sam sada pričala, već da jednostavno vi imate rezultat u iskustvu, da vi postanete svesni da se nešto očistilo, da se nešto ispravilo i da se nešto u vašem životu promijenilo. E, dobro, pošto sam malo probila termin i
video je predugačak, ovde ću privesti priču kraju, a u nekom drugom videu pričat ću o očekivanjima, odnosno namerama, odnosno rezultatima Ho'oponopona i toga na koji način, na šta treba staviti svoju pažnju, a sa čega treba skloniti svoju pažnju. Eto, želim vam lijep dan i ljubim vas i grlim.